Dobro večer, dobrodošli nazad na moj kanal, dobrodošli u jedan mini DM haul. Za danas sam vam to pripremila, eto palo mi je na pamet da to mogu da snimim zato što sam išla do DM-a pre, ja mislim pre 3 dana. I danas sam išla do DM-a, to jest upravo sam se vratila iz Biga u Pazovi, išla sam na brzinu. Nisam imala u planu nešto da se zadržavam, eto trebali su mi neke stvari koje su nam nestale i nešto sam konkretno tražila, ajde vidjet ćete u vlogu već o čemu se radi, ništa specijalno, niti nešto wow. Ali eto, želim da iskoristim priliku da vam snimim šta sam to kupila u DM. Ovdje su definitivno neki noviteti, nešto također što sam uzela po vašoj preporuci i mislim da će biti ovako jedan sladak, simpatičan video, malo da presečemo jednim kraćim videom za nedelju. Nadam se da uživate u vikendu, vreme prelepo, danas je bilo lepo vreme i još uvek je lepo vreme i ja se iskreno nadam da je eto, i u nedelju, to jest kad sam video izbacila također, lepo vreme. Hajde prvo da vam pokažem šta sam kupila kod Kineza, mislim smešno, ali možda zvuči smešno, ali mene leđa više ne bole, kako baš ona reklama. Išla sam kod Kineza pre neki dan, tražila sam nešto konkretno za kuhinje, međutim nisam našla i sam kupila novo sladak prstenčić, jedan i drugi za mali prst i mnogo mi je slatko ovako da nosim na malom prstu, baš onako lep detalj. Sad sam inače skinula burmu i verenički i ovo ću da skinem, ali sam htjela da vam pokažem zato što idem da mesim lepinje, juče ih nisam zamesila zato što Igor jeo nešto na poslu, išli su na neki neplanirani ručak tamo i onda ja nisam mesila te lepinjice, sada ću i naravno da skidam prstenje tad, znači sve što mogu skidam sa ruku, ali ja htjela sam vam pokažem, po 250 dinara su i mnogo su mi bili slatki. Što se tiče samog DM hola, sad ću podignem ovu kesu, malo je teža, i da krenem sa, da kažem, pokazivanjem i sa pričom zašto sam kupila. Kažem, ovdje ima noviteta, ima nekih ponovljenih stvari koje već kupujemo, pa hajde da krenemo. Evo je kesa, vrlo je teška, ja ne znam što kako jednu da smestim, a da mi ne pravi problem ovdje. Čekajte, recimo nekako ovako, sad je super, zaklonila sam sebi svetlo. Baš lepo, sad i ovo malo svetlo što ima, više ga nema. Jel, ali ajč, mislim da se vidimo. Nestalo nam je plina u ovom upaljaču, tako da sam kupila novu varijantu. I ono što nisam do sad primjećivala, sad sam tek primetila, u DM-u postoji verzija sa ovim savitljivim delom i skroz ravna, dakle to je ravna, nesavitljiva. Mi trenutno imamo, to jest potrošili smo tu nesavitljivu, a ovo mi je nekako zgodnija zato što imam neke sveće koje malo moram da se pomučim da bi dohvatila, tako da obratit ću pažnju u buduće i kupovat ću definitivno ovu sa savitljivom. Ajmo ovako, ko loto, znači nemam pojma šta ću da izvučem, šta je ovo. Aha, evo da krenemo sa prvom preporukom od vas. Kupila sam da probam ovaj omekšivač, ajde iskreno se nadam, eto preporučili ste upravo ovaj Beli Mošus. Tesori je brand, formula koncentrata, ali i ona je također koncentrovan, pa se nešto nije, nikako se nije pokazao onaj. Također kosili mi ništa ne miriše, pa ne znam, ajde vidjet ću, sad sam ponovo oprala sa njim vešto, je stavila sam njega, pa ako, kad budem editovala u stvari, baš ću da vam napišem da li je nešto mirisalo ili ne, ali ajde, uzdam se u ovaj, eto, vas nekoliko mi je preporučilo. Zatim, šta je ovo? Aha, kupkica, morala je da padne jedna kupka iz DM-a, mnogo mi je bilo lepo i pakovanje, doduše pakovanje su uvek ista, ali ova nalepnica, etiketa, Make a Wish se zove, i ovo je sa mandarinom i vanilom. Jao, kako lepo miriše, predivna, 120 dinara, nisu više 100 dinara, davnih dana je nestalo to iz DM-a da je 100 dinara kupka. Novi, bar za mene, nisam ga vidjela, i da li je ovo neki, ne znam, limitirani ili ne, nemam pojma, Purple
Sensation se zove, deterđent za pranje sudova, znači kakva ljubičasta boja, ludilo. Ja volim njihove deterđente, u većini slučajeva budu ok, ima i neki koji su baš onako retki i brzo se troše zato što se mnogo mora staviti na sunđer, a ne znam, to glupost da eto, neki bude dobar, a neki ne, eto, to mi nije jasno kako se desi od istog brenda, ali dobro, ista stvar, dakle nije sad ono drugačiji proizvod. Ponovo sam kupila jedan ovaj napitak od Pirinča i volim ovaj napitak da kupujem. Više ga ne koristim za kafu, malo mi je ono dosadio, ali ga koristim za pravljenje kaše, zato što sve što posle toga ide u kašu, pogotovo kakao prah kad se doda, gubi se bilo kakav miris. Tako da eto, ovaj jedan je kupljen i kažem, koristimo ga redovno. I šta je ovo? Aha, dobro, kažem, stvarno nemam pojma što ću da izvučem iz kese. Kupila sam jedne, samo da vidim čije su, od 4 vrsta žitarica, eto, ekstra, integralne ražane, integralne speltine, ovsene i ječmene pahuljice su ovdje, dakle, miks, bio linija iz DM-a, tako da ekstra pravim one ovsene kaše koje prenoće i onda Igor nosi na posao svoju, a ja svoju proždanjem ovdje kući, šta sam dohvatila. Aha, ja inače jako volim one zjajine tonere u spreju, obožavala sam onaj plavi i dalje bi ga voljela kad bi ga uzela i mnogo, mnogo dugo sam kupovala te tonere u spreju i bio je još jedan zeleni, čini mi se, ne znam da ga još uvijek ima, a ovo vidim prvi put. Kaže Zijaja Natural Care, e sad svetla su slova, ne znam da ćete da vidite, veganski proizvod, kaže da ima morsku vodu, svašta nešto, mikroelemente, ma, baš dosta toga, neke stvari mi nisu ni poznate i 99% sastojaka je prirodnog porekla, što mi je sjajno. Kaže da je nežnog mirisa i da je namijenjen svim tipovima kože i naravno osjetljiva, ne utiče, i osjetljivo i ne utiče na pH vrednost kože. Kažem, ja volim ove prskalice, uvek sam voljela, pa eto, baš ću vam javiti kako mi se pokazao mist. Šta sam još od Zijaje koristila, da li sam koristila i ne, jest onaj gel za umivanje, za pranje lica, i to sam ranije koristila, tako da eto. E sad, zašto sam uzela ovo? Ovo je stvar koja je kupljena zato što hoćemo da održavamo sto koji je kombinacija medijapana i drveta, a stolice su potpuno drvene, hoćemo da imamo nešto što je baš kao namenjeno za drvo, a vidim da ovo jeste. Kaže za drvo, veštačke materijale i staklene površine. Dakle, prva stvar koju su nabrojali jeste drvo, tako da sam eto uzela ovo za čišćenje. Ne znam kako radi, prvi put ga kupujem. Imam zarernu, to tako jadno stoji, ništa to nije uradilo meni ranije kad sam ga kupila, i ono ga tako stoji, isto je ovako pakovanje, samo ja mislim da je veće i stoji, nemam pojma šta ću s njim da radim kad imam ono profesionalno koje ne mora ništa da se radi sa njim, samo se poprska i obriše. Ali evo, ovo kažem uzeto za drvo, pa eto, mogu da probam da vidim, mada kaže može i za staklo i veštačke materijale, ok. Vidjet ćemo kako će se pokazati, sprej je u pitanju i ovo je uzeto po vašoj preporuci. Nadam se da sam pogodila, evo neka mi, mislim da je ovo prazno, jeste? Kako je odjednom svetlo, nadam se da sam pogodila, ja sam pitala da li je to ovaj ljubičasti, Violeta Intense Original, mislim da li sam dobila potvrdan odgovor, ili ja mislim da jesam, ali nema ni jedan drugi ljubičast da preovladava ljubičasta boja, pa sam pretpostavila da je ovaj, također kažem kupljen u DM-u, nije nešto bio ni previše skup, tako da eto, nadam se iskreno da će, znači će poginemo umekšivače. Lepo miriše kao i svaki umekšivač, evo i ovaj pretpostavljam da lepo miriše,
Ne znam zašto imam utisak da sam ovo nekada koristila. Da, drugačija vrsta mirisa, ali također lep. Još nisam baš pomirisala neki mikšivač da nije lep. Ostaje mi da probam onaj zlatni lenor koji ste mi također preporučili i to ću uzeti u nekom trenutku. E sada da dohvatim šta imam u drugoj kesi, pa nastavljamo. Evo me. Juu, znači dalje ide. Ajde vidimo šta dalje ide. Dve stvari sam uhvatila. Ovo nam je nestalo, sad ste davno vidjeli u potrošenim proizvodima i rekla sam da treba da dokupim. E sad, ovo je kao refil pakovanje, dakle dopuna je u pitanju. Ima 160 komada, što mi je super, zato što mi imamo posudicu za štapiće od pleksiglasa i onda meni one kutije u stvari samo prave mesta, znači zauzimaju mi mesta, a ovo mi je super, dakle otvori se, kompaktnije je, manje pakovanje i mnogo zgodnije da se ubaci u mašinu, super, ubacit ću ovu mašinu, mnogo zgodnije da se ubaci u fioku, tako da ekstra što sam ovo našla, ne znam da li ima ovdje u Inđi, inače ovo sad što vam pokazujem kupila sam u Pazovi, u Bigu, a ovo pre toga, ova kesa, to je kupljeno u Inđi, tako da ne znam da li ima kod nas ovdje baš u Inđi u DM-u, opet mi Srbi nosi. Znači danas je tako bilo toplo i pretpostavljam da je polen poludeo i opet mi Srbi nosi. Maskica, toliko mi je bila slatka ova maskica, samo pakovanje mi je mnogo bilo lepo. U pitanju je neka limitirana serija, kaže da je balea maska za lice u maramici Fruity Peach. Eto, tako se zove, naravno jedna maramica ima u ovome za sve tipove kože sa ekstraktom breskve i hialuronom, neguje kožu i pomaže da se ublaže prve bore i intenzivno hidrira kožu. Eto, vidjet ćemo kako... Kako meni se njihove maskice nisu nešto pokazale sada wow, ali nisu mi se pokazali nešto pretrano lošim. Što više za neke koje sam kupila, dobila sam dve, tri neke poruke kao jo, užas, nemoj to da kupuješ. Kad sam išla i snimala za story, nemoj da kupuješ i tako dalje, beži od toga. Ja nisam imala neki problem, tako da eto, verovatno je to stvar ukusa ili jednostavno kako kome se šta sviđa i u tome i lepota, dakle što nismo svi isti pa zato se pravi toliko različitih stvari ima na planeti, što je super zaista da eto postoji izbor za svakoga po nešto. Šta sam ovo uhvatila? Ok, htjela sam prvo da kupim one za koje sam vam rekla da su mi se jako dopale, međutim nisam bacila pogled kući koje su, a nisam sad htjela tamo da nešto, ne znam i da li bi se baš tačno setila mirisa jer ih je bilo više, tako da ću da fotkam ove koje imam trenutno, koje koristim i da kupim njih, a ove sam koristila, znam kako mirišu, kako virim ko neki manijak, ok. Ovo je vanila, Tropical Dream, ovih je bilo možda i prošle i pretprošle godine, to jest prošle godine sigurno jeste. Aj sad, da li ih je bilo pretprošle, ne znam. Sve u svemu, volim vanilu u bilo kom obliku i eto, makar to bile i maramice za čišćenje. Dva pakovanja u setu, 300, možda 80 dinara. Šta samo, aha, ovo je set, ajde ovako, da izvučem oba dela, tu je i račun. Slučajno mi pade oko na, što ovo nisam tražila, pade oko na isti ovaj brand, dakle Garnier je u pitanju, Botanic Therapy, nisam ja mislim da sad ništa njihovo koristila od ovog Botanic programa. Prolazim i padne mi pogled na jednu jedinu masku, samo što nije za ovu namenu za koju ću sada vam kažem da ovo jeste, nego je za neku drugu namenu bila. I sad onako gledam, bože, ostala samo još jedna, pretpostavljam da je dobra čim je ljudi kupuju. I onda sam pročitala, ono je kao nešto bilo za nežnu kosu, za osjetljivo, tako neka priča, a onda sam pored toga vidjela ovo i rekao daj da vidimo o čemu se ovdje radi. Kad ono, baš mi to treba. Dakle, kaže, balzam za suvu kosu i teme koje se brzo masti. Suva kosa mi nije, ili ti nemam suvu kosu, krajevi naravno uvek malo suvlji nego ostatak, ali u posljednje vrijeme mi se malo više masti teme. To jest, ne masti mi se sad klasično teme da mi bude onako cijela glava kao masna, jer...
Nemam generalno problem sa tim, šta više češće imam suvu perut nego mastan koren glave, ali nekako posle već dan ovde mi se nešto masti kosa. Evo, teme da tako kažem, ovde gore nije ovo što je strašno. Tako da rekao, hajde da probam, ovo je neki uljak i black seed oil, znači ne neka, samo nemo čega je ovo. Aktivni ugalj i hidrirajuće ulje crnog kima. Eto, super. Tako da ću da probam i da vam kažem kako se ponaša generalno. Namjerno sam uzela i šampon i ovo, jer šta mi vredi da uzmem samo ovo. Opet, ako uzmem šampon, koristit ću nešto drugo za posle toga, da kažem, omekšavanje kose. Rekao, uzet ću ja ovu setu pa ćemo da vidimo. Evo, koristio neko nešto iz ovih njihovih, to jest iz ove linije ili generalno od ove Botanic Therapy kolekcije. Da tako kažem, u Pazovi sam videla samo te dve kolekcije. Ne znam da li postoji još neka. Do sada me nešto nije interesovalo. Kažem, u poslednje vreme, možda u poslednjih mesec dana, da primećujem da recimo drugi dan već bi kao mogla properem kosu ovde sa strane, a gore sve normalno, kao sve ok, tako da je to da probam, ali to bi bilo to. Da li je to iz DM-a sve? Da li je to sve? A inače sam bila u radnji koja se zove House i tamo sam kupila dva para helanki, zapravo sam išla da probam drugi model, ali taj model je toliko krut, toliko nepraktičan za nešto što treba da se samo navuče i da ne razmišljate da to treba da vučete na gore kao da sutra ne postoji. Toliko su bile krute, toliko su bile neprijatne za nošenje da sam ja jedva čekala da ih skinem. Znači u onoj kabini i onak preznojila sam se od neke nervoze i onda probam ove jer sam ih ponela kao ajde, zašto da ne. Kad ono, međutim, mnogo su mi se dopale, pokazat ću vam ih sada zato što, eto, ako želite da ih kupite, da ne čekamo neki haul možda tamo u januaru mesecu, da vidite o čemu se radi. Uzela sam L veličinu, iskreno me mrzelo da se vraćam, opet sam jako svetla, mrzelo me da se vraćam, da uzmem M, da probam, da vidim kako će mi one stajati, zato što su mi ove baš duboke, znači ono, mogu da ih navučem praktično do grudi, ali generalno vrlo su čvrste, a rastegljive. Dakle, vidite što rade. Mogla sam jedan verovatno light, nema veze. Ako možda navučem čarape, što se neće desiti nikada, ja nosim helanke i čarape ispod, mislim na Unihop. Ok, 1500 dinara im je bila cena po komadu, tako da... Brown boja i rebraste su. Da li će moja kamera to lepo uhvatiti? Trebalo bi, lepo hvata detalje. Evo ga, odlično. Dakle, brown boja, ali nije hladna brown boja, nego je topla brown boja. I nije previše tamna, to jest nije previše ni svetla. Eto to, to htjela da vam kažem. Ima lepu dužinu, s tim što sam ja danas nosila ovu haljinu. Ovo mi je haljina iz H&M-a i da li sam nju pokazala? Jesam u holu, fashion holu, poslije pokazala sam ovu haljinu kako mi stoji. Nije mi delovalo da će biti za bose noge, ali ladno sam ili lagano sam mogla da odem na bose noge danas. Jer je ova haljina skoro do gležnjeva. A obukla sam ili ti obula sam pa providan ono Unihop da eto imam kao nešto na nogama. Nije mi se nešto nosio grilon i mnogo bi pogrešila sam nosila grilon čarape jer uopšte nije bilo hladno, bilo je preko 20 stepeni. Tako da mislim da će još lepše da legnu na nozi kad se ne budu nosile čarape ispod toga. Ali kažem, ja uopšte nisam ljubitelj da nosim čarape. Znači, čarape volim da nosim na haljinu, na suknju, eto na to nešto što ide i iste takve sam kupila crne. Ja inače ovakve helanke volim da nosim i za neki trening, pa sam rekla sebi uzet ću ja dva para jer hoću da krenem u teretanu i eto voljela bih da imam, mada imam neke pa kombinovat ću svakako. Eto to je to, dakle dva para ove helanki, vidjet ćete šta sam u outletu uzela u utorak, obavezno gledajte vlog, znači nećete moći da verujete koliko sam jeftino platila nešto što sam kupila. Išla sam do outleta i jedna radnja se tamo otvorila, čućete o svemu u vlogu.
Što se tiče DM-a, račun je bio 1375 dinara za sve ovo. Što se tiče Hausa, 3023 dinara, kesa 25 dinara. Ok, eto, to sam kupila i ništa drugo što bih imala da vam prijavim. Vidjet ćete te farke i nešto za Igora što sam uzela u utorak u vlogu. Pa eto, propratite vlogić i to bi bilo to. Ja sada idem da zamesim lepinice. Pustila sam kvas da mi malo odstoji tamo dok vam snimim ovo. I da pravim domaće burgere za Igora i za mene. On je sad na masaži. Danas smo baš imali onako, hajde da kažem, produktivan dan što se tiče čišćenja kola. Oprali smo i njegov i moj automobil i počistili onako detaljno i on je plus uradio nešto oko kuće i to bi bilo to. E sada, neću vam pokazati, da, mislila sam pokažem možda i torbu, ali ajde, pokazat ću vam torbu za vlog. Pa eto, imam novu torbu, predivna je, pa par reći o njoj u vlogu. To bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom brzinskom holu i slobodno mi pišite i dalje ovako preporuke. Volim, vidite da odmah odem i kupim ono što ste mi preporučili. Ali eto, nažalost, nekad se desi da neka preporuka meni jednostavno ne radi posao. Ne znam zašto, a neko me je radila. Bože moj, to je sasvim normalno. Jako mi interesuje za ove šampuni, za balzam, da li je neko koristio. Videla sam da ima i maska iz iste kolekcije, ali nisam uzela masku, kao nije mi bila potrebna. Ovo me jako interesuje kako će da radi i da li će ovo ovdje da mi bude kao na mestu bar dva puna dana. To bi bilo to. Pozdravljam vas. Eto, pretplatite se na moj kanal, mnogo bi mi značilo. Vas neće koštati ništa. Puknite jedan lajkić ako vam se video dopao i ako vam se dopada tematika mog kanala i slobodno dođite na Instagram da i tamo ćaskamo. Ostavljam vam ovdje Instagram profil moj, a sve ovo što sam sada rekla imate ispod u opisu da možete da kliknete i direktno da odete na sajt. Da, i danas važi ona ponuda da se za By Magic parfeme bilo koju poručbinu na sajtu dobija gratis parfem City Doll, moj omiljeni. Pa eto, iskoristite ukoliko vam treba nešto od parfema, kao ide jesen ili ti trebalo bi da ide i zima uskoro, međutim, nema zime još uvek. Današnji dan je lagano mogao da prođe kao neki rani letnji dan, da, a sad je ovo kao prolećno veče, otprilike, eto tako, ali vi se svakako možete obezbediti nekim lepim jesenjim parfemima. Ja sam danas koristila Ypsilon i njega koristim već pa jedno, tri, četiri puta unazad, kad god sam išla negdje, ja sam koristila Ypsilon, tako da... To bi bilo to, definitivno vas pozdravljam i vidimo se u vlogu Bože zdravlje u utorak. Lepo provedite vikend i do gledanja. Ćao!